Pozdrav svima ljudi, moje videe i ljudi, danas igrao Clash Royale, da, ima da nastavimo, idemo. Znači, idemo. I ljudi, znači, dobar je Clash Royale, dobra igrica, znači, zapratite me na Instagramu, znači, znaš šta, ljudi, ima da, ajde, danas ćemo pokušati da uđemo u arenu 9, da, ali to će biti nemoguće za mene i za druge youtubere, no, ali, idemo, i pozdrav za mojeg brata Zokijara, Zoki, a sad ti, idemo sad, znači, Kako nije jasno. Čekajte, ljudi. Ajde. Ne. Skoči mi ga ne može. Ajde, ljudi, ajde igram malo Brawl Stars. Uda, ovo je moja teta. A nije, no. Eto. Snimam video, bež. Snimaš video? Da. Time to take care of the wheat. A da. Ajde, da mi ima game. Why wheat? Rosa is my name, but my game. Not the only game. Ljudi, znate koji sam razred? Pogoditi koji sam razred. Ajde, kazat ću. A ja sam razred 9. Znam gdje nisam 9. naravno. Nisam razred 9. Ja sam razred. Znači. To je... Naravno, dobit ću ovih malo totema. Nije to to. O, mnogo sopa, mnogo. Rosa is my name, but me is my game. Idemo, da. Išti na ovom. Idemo, sad, video, čekaj,
A šta? Šta mogu dodati? Napišite mi komentar. Osam. Levela sam anketu oči. Ne, ništa. Znači, to je, idemo se. To je, moguće da će mu biti mačket, da. Joj, mi djeca, kako sam pogonio da je mi djeca. Zašto je biti? Telefon. Ljudi. Ne. Da! Ja ću nabiti na telefon sa nekom. Da.